Poštovani gledoci, dobro jutro, dobrodošli. Petak je 3. april, proleće se i dalje. Koleba ne da se, temperature su niže nego što bismo možda mi želeli. Prijatno, ali ipak hladno jutro u Srbiji. Rano jutro se Novak Đoković pobedio Španca Davida Ferrera rezultatom 2-0 u setovima, plasirao se u polufinale turnira iz Masters serije 1000 u Majamiju. Što se tiče graničnih prelaza, trenutno se na ulazak u našu zemlju čeka oko 15 minuta, ali se veće gužve očekuju danas posle podne i naravno za predstojeći vikend. A na današnji dan, baš nekako ovo vreme, posle 6 sati vozom, u Beograd je 1903. godine stigao prvi automobil. Kupio ga je trgovac Boža Radulović. Mnogi koji su se tog jutra zadesili na ulicama glavnog grada, krstili su se i bežali pred čudnom mašinom koja pravi buku. O svemu tome govorit ćemo do kraja emisije. Sada gledamo dve slike proleća u Srbiji. Idemo u Jagodinu i idemo na Novi Beograd. Dobro jutro. Kada se, kako rekao smo, proleće koleba, to ovako izgleda. U Pomoravlju se i protekle noći gledalo u nebu, a u ulici Trešnjinog cveta na Novom Beogradu rascvetale su trešnje. U Jagodini je naša Vesna Lazić, na Novom Beogradu Sanja Belović. Dobro jutro obema. Kakva je situacija na rekama na području Jagodine? Da li se Velika Morava polako povlači u korito? Više o tome, Vesna. Dobro jutro iz Jagodine. Ćupričani i stanovnici naselja Nizvodno kraj Velike Morave konačno mogu da odahnu. Vodostaj već drugi dan opada i po svemu sudeći ovaj talas velikih voda proći će bez većih posledica. Manja izlivanja reke zabeležena su jedino u nebranjenom delu obale, tamo gde je i predviđeno da se Velika Morava razlije. U koritima su i sve pritoke poput Lugomira, Belice, Crnice i Ravanice. Vreme sada jeste lepo, kiše nema, ali zemlja je natopljena ogromnom količinom vlage i ne može da prima nove padavine. Zato će svaka sledeća obilnija kiša brzo povećati vodostaj na bujičnim rekama i zato valja još uvek biti na oprezu. Noćas, nešto posle 1 sat, u Jagodini je duvao izuzetno jak vetar. Kiše nije bilo, ali vetra da. Međutim, iz Centra za obaveštavanje kažu da im za sada nisu prijavljena nikakva oštećenja na objektu. Kiše nema, kažem, ali vetar duva i prilično je hladno, iako je temperatura 5 stepeni. Dušice. I u Beogradu, Vesna, situacija je ista kada je u pitanju vetar. Hvala za sada. Procvetale su trešnje, a procvetala i naša Sanja. Dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Vidiš kako sam procvetala u ulici Trešnjinog cveta. Prosto morate da imate ovo zadenuto za uvo. U proleće kalendarski bez šale je stiglo, ali nekako toplo vreme kao da nam još uvek nije tako dobro stiglo. Ledena su jutra, na nekim planinama čak ima još i snega, ali vidite da se proleće budi i za mene sve procvetalo. A Japanci prosto uživaju da budu ispod drvorada japanske trešnje. Milioni Japanaca sa prijateljima ili kolegama sa posla provedu nekoliko sati na otvorenom uživajući ispod trešnje. Ovaj običaj se jednostavno naziva hanami ili razgledanje cveća, osim po dnevnom svetlu, upražnjava se i uveče, naročito petkom. Pošto je danas petak, eto, i mi da uživamo malo. Hanami, tradicija stara 1000 godina, trešnja je japonski nacionalni cvet i simbol sreće. Smatra se da će cvet trešnje doneti svima uspeh i zato cele porodice provode dan ispod procvetale trešnje. Mi smo za to odabrali upravo drvored ispod ove trešnje u ulici Trešnjinog cveta, a i ja sam stavila malu trešnicu, pošto kad mogu Japanci da budu uspešni, tako ću ja malo da posedim ovde ispod trešnje, pa onda idem dalje. Dušice. Sad te pozdravljam sa hanami. Ti uživaj u cveću, zdravo. E, videli smo, procvetale su trešnje i sad ako vidimo i našu Gocu, reklo bi se da je proleće već davno stiglo. Goco, dobro jutro.
Dobro jutro svima. Pa kad već ne možemo da uživamo u lepom vremenu i u sunčanom vremenu, onda bar da uživamo ovako lepim prizorima kao što je Sanja pokazala. Danas ćemo biti pod uticajem ciklona iz oblasti Baltika. Oblaci su već stigli sa severozapada Evrope, brzo se kreću ka jugoistoku Evrope, tako da će u našoj zemlji danas biti promenljivo oblačno, a slaba kiša očekuje se na jugu, jugoistoku. Na planinama je i danas moguć sneg. Na snazi je i danas žuti meteo alarm zbog jakog severozapadnog vetra koji povremeno može dostizati 60 km na čas. Sa oblacima je stigao i nešto svežiji vazduh koji će spustiti temperaturu za 2 do 4 stepena, tako da će najviša dnevna temperatura danas biti od 8 do 12 stepeni. Najtoplije će biti na istoku naše zemlje. U glavnom gradu pretežno sunčano vreme, sveži i vetrovito. Očekuje se povremeno jak severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura u Beogradu 11 stepeni. Vazdušni pritisak je trenutno u porasu. Pred nama je varljivo prolećno vreme, dakle i narednih dana iza naših krajeva biće više oblaka nego sunca, više kiše nego suvog vremena. Temperatura će biti u kolebanju, uglavnom oko prosječnih vrednosti za ovo doba godine. Eto toliko od mene za sada. Vidimo se za 20 minuta, a tada ćete vidjeti kako može u sred bela dana da padne mrak. Dušice? Hvala, Goco. Do 9 sati čeka vas i ovo. Kakve mogućnosti pruža mobilna mreža četvrte generacije? Predstavljamo vam naočare za potrošače. Otkrivamo ko je vozio prvi automobil u Srbiji. Istraživali smo šta se kod nas sve švercuje. Ovog jutra upoznaćete jednog pravog viteza. A na kraju čućete i kako zvuči državni ansambl ruskih kozaka. Za kraj ćemo slušati ruske kozake, za početak nešto domaće. Dobro jutro.